Svi oni sanjaju neku ljubav, a zapravo nemaju ni hrabrosti da se u nju upuste, izmišljaju, eto, izmišljaju svoj život i svoju stvarnost. Ne žive oni ni tako loše, samo se ne usuđuju da se uhvate u koštac sa svojim životom. Pa zabavno, to je uvek dobra dramska situacija, otimačina oko nekog mračnog predmeta želje. Sad, ono što je neodoljivo u ovom komadu, to je što su oni svi olupini, a doživljavaju sebe tako sanjivo. Irina Vaskovska je Koljadina učenica i osjeća se ta škola i čitava ta velika ruska dramska tradicija se pominje u ovom komadu i to je ono što je lepo, što oni sanjaju te neke živote, živote Ana Karenina i ne znam, tri sestre Čehovljeve i Tatjanu i na pismo o Njeginu i sve je to tako uzvišeno, a oni, eto, ja igram tu neku provincijsku, umišljenu, neku Amy Winehouse, recimo. Svi oni sebe izmišljaju i onda ta izmišljotina kad se sudari sa pravim životom dođe do vrlo duhovitih i tragičnih situacija.